I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas nastavljamo Minecraft preživljavanje sa mojim bratom GTRoxom 17. Kao što vidite, on nije tu jer smo u prošloj epizodi tražili mjesto za kuću. I sada krećemo da je pravi. Ako niste pogledali prvu epizodu, idite na kanal i pogledajte prvu epizodu. Tako je. I ljudi, samo da ja iscepam još koliko, 5 drva i bacamo se na pravljenje. Koliko sam iskopao? Treba mi još 2. Ljudi, obavezno bacite like i subscribe i podržite i mene i mog brata. Njegov kanal se zove GTRox 17. Ne više nego... Imat ćete link u opisu. Da, imat ćete link u opisu. Sada, ljudi, krećemo da pravimo kuću. Ajde, Vlado, krećeš. 2, 3. Pa ja krećem, ja skupim drvo. 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ljudi, ja polako krećem od pravljenja moje kuće. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ovdje je 7, ljudi. Ti tek drva skupljaš. Sramotno. Ja već imam sve. 1, 2. Jel imamo mi krevete naše? Ne. Imam 2 vune. Treba mi još jedna ovca. Imam jednu. Ljudi, sada krećemo sa pravljenjem kuće. Prvo krećemo od zidova pa nadalje. Sada pravimo mjesto za vrata. Ovako će vrata da budu ne 3 vrata, već 2 vrata. Da bi bilo urednije. Tako, ljudi. U prošlom videu ste mogli da vidite, u prvoj epizodi ste mogli da vidite kako smo tražili mjesto za kuću, spremali se i svašta nešto. Samo ljudi trebaju još drva za krov i za kako se zove, vrata. I to će biti to od moje kuće. Ljudi, ako se mi ovdje nešto ne snalazimo, nismo dugo igrali. To sam vam već bio rekao u mojim onim videima da se snimam sam. Ajmo mi, ljudi, da se bacimo na posao. Možda jesi ti nasekao drva već jedno. Ja sam, brate, mili, šta me pitaš? Ovco, brže. A bi mi dobro došla. Tamo sam i gladan. Ljudi, kad pojedemo sad ovu ovcu, pojeli smo. Sada idemo da pravimo akacija plenkove. Pa da napravimo vrata. Znači, vrata, 1, 2. Tako, ljudi. Da krećemo od gore kuću. Ne tako. Uništit ćemo. Ljudi, mislim da će nam trebati još drveta. Da, tako je.
Treba će nam još drveta, a meni će još malo pući sekira. Nema veze, mi ćemo da nastavimo lepo sa gradnjom kuće. I ljudi, da vas više ne smaram, sad lepo krenimo na pravljenje. Mislim, prvo da isečemo, pa onda da pravimo. Ovo ako ne bude dosta, ne znam šta će. Ajmo, 1, 2, 3. Ljudi, sada krećemo od krova. Imaš torčeva? Znaš di sam ja? Znam gde si, ali sam pitam. Ne znaš. Da ako se nađemo. Znam gde si. Nađi me. U daljini si tamo negde u šumama. Ljudi, kada napravimo kuću, onda idemo malo da uređujemo oko kuće. Kao što skoro svaki čovjek radi kada napravi kuću. Mislim, ne baš svaki, ali skoro svaki. Da iseckamo još drva. Ja mislim da će nam ovo biti sasvim dosta. I još ovo drvo. I ja mislim da će nam to biti to za krov. Tako da bit će nam dosta. Ljudi, polako pada mrak. Pa ja imam 3 vune. A nemam drva. Ljudi, sad idemo da uzmemo drva pa da napravimo krevet. Ja ću izaći da budeš. Kako ćeš izaći kada će meni automatski izaći? Zato što je tvoj server. Odi ga onda. Čekaj ovo je ovca. Daj mi još jednu ovcu pa da mogu da imam printove. Tu, 2 ovce. Samo moramo da požurimo jer će brzo mrak. Već je pao. Dobro kaže. Ljudi, ovaj me nešto zasmejava. Hajde, jesi li? Koliko imaš vune? 3. Čekaj. Si umro? Beži. Beži, imam srce. Sakrij se negde. Ljudi, ovaj ima neki problem. Ovdje nešto ga vija i udara. Ima jedno srce. Ovo se zakopa. Pa dobro. Ček, sad ćemo napraviti krevet. Sad će on napraviti krevet. Pa ćemo lijepo prespavati. Jesi napravio? Ne odiraj se s telefonom, šuškat će sve. Hoš napravi već više? Ti ne znam da snimaš. Ljudi, majmune. Ajde. Gdje? Ljudi, ja već krećem, spavam baš briga. Ljudi, vidimo se kad prespavamo. Čekaj, Možeš pa. I ljudi, evo nas u novom danu. Sad je vreme za čišćenje oko kuće. Tako. Ljudi, obavezno još jednom da vas podsjetim, bacite like i subscribe. Da bi imali što više, to je znate.
Sad mi da lijepo se bacimo na ne cepanje, nego čišćenje oko kuće. Samo još ovo je potpuno čisto. Samo još ovu pistu iskopam. Sad je ljudi, koliko ja vidim, sasvim, mislim nije baš sasvim čisto, ali ocenite kuću od 1 do 10. I to je to. Sad samo ovo da izbacim. Tako 2 da izbacim. I još jedan. I ovo da bacim. Da igram očice, trebaš mi. Ljudi, sada krećemo na ubijanje ovčica i tako tih. Sada idemo do kuće. Da izbacim ovaj rotten flash koji mi se uvek vraća. Više mi se neće vraćati. Oho! Ja vidim tu jednu ovčicu. I vidim još jednu. Koja će da završi u moj stomak. Da vam zvam. Ode ovčica. Opa, još ovčica. Još one hoće batine. Ljudi, sada da razmenimo ovo ovako i ovo ovako. Ovo da stavimo ovamo, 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 ovamo i ovamo. I to će biti to. I to je to za moju kuću. Sad samo još... Jel praviš kuću? Dok nas je došao? Tek stubovo, ja već sam kuću završio. I počistio oko kuće. Znači, perfekt. Sačekajte ljudi, samo da vidi kuću. Pa dobraj. Ljudi, ocenite od 1 do 10 u komentarima. Lamo, pomeri se. Smetaš mi kadar. O, pljuje. Ana, pljuješ. Pljuje ko... Neće da pljujem. Vidi je. Idemo, malena. Ma ćao. Ljudi, samo da znate, ovo nije moj svet, nego od GT Roxa. Malo će tebi sad šuškati, to sve nećeš ni čuti. Jer samo ga ovako mrdaš. Ljudi, nije to ništa on meni govorio. I ja mislim da je to moje kuće. Pa, što se mene tiče, mogla bi da prođem. Jesam došao bar blizu završetka. Čuješ? Aj ne, smara, reći ti kad sam završio. Smaro sam da snimao video za to. Kad si malo završio, sam ne znam da snimaš. Ti snimaš, ajde čuti. Ti si sutra. Ljudi, samo nam treba još jedan kamen i idemo da napravimo pećnicu.
Tako. Pećnica. Sada da ukrasimo rudnik malo. Sad ćemo malo da ukrasimo moj rudnik koji je premal, ali nema veze. A ja, neće ovo biti dosta. Nema veze, ljudi, nabavit ćemo mi još drva. U stvari, bit će dosta. Neće. Treba nam još jedno vamo, tu, još jedno tu i još jedno tu. To će nam biti taman samo još jedan log, šta god. Da, log. Sada da krenemo na pravljanje. I to je to od mog rudnika. Jesi završio kuću? Ne, brate. Dobro, samo pitam. To je to od moje kuće. Unutra smo sve završili. Ljudi, to je to od moje kuće, to sam već bio rekao. Sada ćemo da uzmemo još drva i da napravimo chest za neke nepotrebne stvari. I da. Tako. Tako. Dosta drva. Daj mi rulj, još malo da ukrasim. Sadrti. Pa. Tu je. Tako. Sada ukrašujemo još moj rudnik. Treba će nam još zemlje. Možeš, Wandering Trader mi je došao. I ljudi, ja mislim da bi to bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. Pozdravljam vas Dada i čao.